Gospodine predsjedniče, baš je danas aktuelno, s obzirom da je jedna poveća grupa ljudi dolazila, dobili smo i određena pisma, upućena su na brojne adrese u Srbiji, radi se o radovima na Nišavi i radi se o ruiniranju Keja. Vi ste preduzeli određene mere, poslali određena pisma od tada do danas. Da li se nešto promenilo? Ja vam ne da postičem, ali najavljujem da će Piroćanci podići glas još značajnije. Pa ja sam u kontaktu sa direktorom vodoprivrednog centra Južno Morava iz Niša. Zadnji put smo se čuli u ponedeljak ove nedelje. On mi je obećao da će do kraja ove nedelje radovi biti završeni. Čak smo imali dogovor i da danas, na današnji dan u četvrtak, obiđemo zajedno radove. Mislim da su prihvatili naš predlog da se ne nastavlja sa radovima uzvodno od Golemog mosta, dakle ka Ljubovnom mostu. I ja očekujem da zaista svoja obećanja ispune. Imali su oni probleme, mora to da se prizna, pre svega probleme sa radom hidrocentrale. Imali su možda neke probleme i sa izvođačem radova, ali to je već, da kažem, njihov problem koji ne možemo u potpunosti opravdati. Ali uglavnom imam, dakle, obećanje od ponedeljka da će se posao koji su započeli završiti ovih dana i da će se vratiti u prethodno stanje i da ćemo mi imati šetalište onako kako smo navikli već u proleći. Ja se nadam da će to tako i biti.